Evo imam ovo od Tipsija, kupujem pa ću sad da vidim da će da mi daju u Super Vera dolazi. Evo sad ću da proverim da li će ovdje da mi daju pečku. Snimam ovo da dokažem ljudima da li je ovo merodavno da će da dobijem ili neću da dobijem. Ako ne dobijem, znači stavit ću klip kao negativna situacija. Evo dobio sam 3 Pepsija, 3 kupona, dobio sam dragi YouTubeovci, evo, dobio sam. NANI?! Omae wa mou shindeiru. 5 sati ja ga čekam, brale. I kako je rano. 12 seconds later. Nešto mi kurac u oko ušlo. Ušlo mi u oko čine. A ruka mi nešto se umorila. Ova pala u očaj ko da je pila čaj. Jaži se životu, ne budi peder. Nije ti lako. Popi si na oko. Smej se. Smej se ako ti ispala plomba. Smej se. I kažu ljudi, da su siromašni. A kupili televizor u boji, onaj tanki ekran. Nemojte mene da lažeš, brale. Ćao YouTubeovci, evo, ja posle duže vremena, televizor novi. Televizor novi. Vidi kakav televizor u boji, brale. A ovaj stari, bacam ga, brale. A stari. Da se smemo, brale. Šta je bre ovo? Šta je frka, mislim, šta je ovo? Šta udaraš u staklo, mislim? Kakav čovek, jeba. Jebala te direkcija za javni prevoz! Jebala te direkcija za javni prevoz! Jebala te direkcija za javni prevoz! Aj sad govori, ženo, ajde! Jebala te direkcija za javni prevoz! Jedi govna! Ajde sada, ženo, sada kaži ti, jedi govna, brate, u pora 3! Ajde sada kaži, ženo, brate, ti, iz ovog aparata, nek te siluju svi! Oni prava. Nije lako. Evo, žena je kucka svom mužu i kaže, javlja da je ona sad u tramvaju i piše kako Kaleta je srela i kako ovo Kale lepo priča, baš je kulturan. Mamu mi jebem u pičku! Mamu mi jebem u pičku! Mamu jebem u pičku! Mamu jebem u pičku! Ko jebe mater? Komu jebe mater? Komu jebe mater? Komu jebe mater? Komu jebe mater? Mamu jebem u pičku! Stavim crnac da ih izjebe! Crnac! Jaj, što ima veliki kurac! Sivo nebo! Bog te jebo! Pa koga jebe, bre? To su pederi! Pederi, jebete se! Ja nisam peder, brate, ja sam čovjek. Kenje se, pizdati materina! Kenje se, pizdati materina! Kurva jedna, dođi vamo, kurva jedna! Kurva jedna, vidiš kako napadaš me sa leđa! Kurva jedna, pička ti materina! Baš je kulturan. Staro sajmište je staro, a nema novo. Kad nema novo staro sajmište, onda ima, kad nema novo staro sajmište, onda ima staro sajmište. Staro. Drugarice, kaži nešto, brale. Jesi jela rolovan kurac, brale? Urolaj kurac, brale. Kako to zovu rol? To je sve moderno vreme. To nije bilo ranije. To je bilo bre normalno one u Zemljičkoj i to je to. Ono staro vreme volio bi da dođe 1982. godina kad su bile Zemljičke. To. A sad su izmislili hot dog. Pa nisam ja pas koji jede dog. Dog je pas, a hot, to je hot linija. Ne. Ja neću budem na hot liniji da kažem
jao, ljubavi, jao, ljubavi, jao, ljubavi, a tebi dođe veliki račun, veliki račun, i okrenite, 064, ne, 08, 2, linija života, na dlanu dugačka, a ti si, brate, dobra mačka. A nisi tačka, nego zarez. Ajde sada, ženo, sada kaži ti, jedi govna, brate, u pola 3. Ajde sada kaži, ženo, brate, ti, iz ovog aparata, nek te siluju svi. Ajde, vidimo se.